išijas. Šta je najčešći uzrok išijasa? Kada se desi išijas, sumnjamo da postoji neko oboljenje u slabinskoj kičmi. To je nešto što je najčešće vezano za ovo. A taj problem je diskus hernija u preko 90% slučajeva. Šta je diskus hernija? Diskus hernija jeste u stvari curenje onog mekanog jastučića između pršljenova koje onda pritiska nerv pozadi na našoj kičmi, a pošto ti nervi grade spletove koji oživčavaju naše noge, onda se taj bol širi niz noge. Da li neko pogrešno ponašanje, kao što je dizanje teškog tereta ili aktivnost fizički nespremnih osoba, može prethoditi išijasu? Nemamo neke baš faktore i neke znake koje bi prepoznali pre nego što išijas nastane. Sam išijas je znak nekog oboljenja ili neke povrede. Može da bude uzrok povreda, ali i ne može. Da li deca mogu dobiti išijas? Može. Mnogo ređe, zato što se kod dece retko javljaju oboljenja intervertebralnog diska, ali može da se javi. Da li je potrebno da se pacijent odmah javi lekaru ukoliko oseti išijadikus? Ne, nije neophodno. Potrebno je preduzeti neke osnovne mere prevencije. Prvo, neki odmor koji ne treba da traje mnogo dugo. Moderna medicina kaže da nema uležavanja kod išijasa, dovoljno je 1-2 dana. Svakako lekovi protiv bola, koji su ujedno u onoj grupi i lekova protiv inflamacije, znači nesteroidni antiinflamatorni lekovi, uz neke mišićne relaksante, to je neka osnovna terapija. Ali prvo je da se čovek odmori. Kada je neophodno posjetiti lekara? Ako bol ne prestaje u narednih nekoliko dana, onda treba videti lekara. Može biti lekar opšte prakse da da osnovnu terapiju, medikamentoznu, pa ako i to ne prođe, jer ako bol ne prođe ni na medikamente, onda treba nastaviti sa možda analgofizikalnom terapijom i videti specijalistu.